U prošloj godini apelacioni sud u Nišu primio je 388 predmeta više u odnosu na 2021. godinu. Od 15.743 predmeta rešeno je 14.207, odnosno 35,87 predmeta po sudiji. Nerešeno je ostalo 1.539 predmeta, što je manje u odnosu na 2021. godinu, kada je nerešeno ostalo 1.646 predmeta. Od ovog ukupnog broja rešenih predmeta, 14.204, 8.204 ili 57,76% predmeta je rešeno u roku do jednog meseca, 3.116 predmeta ili 21,94% je rešeno u periodu od 1 do 3 meseca, 1.752 predmeta ili 12,33% rešeno u roku od 3 do 6 meseci, 639 predmeta ili 4,5% rešeno u roku od 6 do 9, a 254 ili 1,79% rešeno u roku od 9 meseci do godinu dana, dok je više od godinu dana bilo potrebno za rešavanje 239 predmeta ili ukupno 1,68%. Broj predmeta najviše je povećan na odeljenju za radne sporove, gde je od 6.594 predmeta rešeno 5.808. Ima tu mnogo onih, da kažemo, kolektivnih tužbi, neplaćen noćni rad, neplaćen smenski rad i tako dalje i tako dalje. E sad, šta je i kako, da li je firma propala, nije, to su već malo dublja analiza treba. Procenat primljenih i rešenih predmeta u svim materijama u Niškom apelacionom sudu bio je 100,76%, dok u Kragujevačkom 105,52%, u apelacionom sudu u Beogradu 104,05% i u Novom Sadu 97,68%. Procenat rešenih predmeta je 90,22% od ukupnog broja pristiglih. Poseban akcenat stavljen je i na rešavanje starih sporova, tako da trenutno nema niti jednog predmeta starijeg od 3 godine.